I to je po meni ono što je najvažnije u knjizi. A i drugo pitanje na koje ću obratiti pažnju. Svaki od nas, kad malo poraste, neki ranije, neki kasnije postavljaju sebi pitanje zašto sam došao na ovu zemlju? Da li uzalud ja lutam na ovoj zemlji? Šta sam uradio i da li sam sve uradio kako treba? Da li, najglavnije, da li sam pronašao svoj put? To najvažnije. Gde sam pogrešao? I gde su me bili znaci da me vrate na taj pravi put? Da li ako sam pronašla svoj put, zašto tako dugo u nekim godinama sam na jednom mjestu stajala i nije bilo progresa? I tu je odgovor u ovoj knjizi možete da nađete. A najvažnija stvar još je druga, kao rezultat onog drugog pitanja. U toj knjizi možete da nađete jednu jako dobru suštinu i vidim da je autor ove knjige, Vladimir, to i za sebe koristi kao srž svog života. Tu suštinu koju svaki od nas, kad vidi, kad pročita, zna da to je najvažnije u njegovom životu. Ja ću vama sad pročitati, jer to on izvukao iz knjige monaha Kalista. I za svakog čovjeka to je jako važno. Tražio sam snagu, a Bog mi je dao teškoće da ih savladam. Tražio sam mudrost, a Bog mi je dao probleme da naučim da ih rješavam. Tražio sam uspjeh, a Bog mi je dao pamet i ruke da radim. Tražio sam hrabrost, a Bog mi je dao opasnosti da ih pobjedim. Tražio sam ljubav, a Bog mi je dao namučene ljude da im pomognem. Tražio sam milost, a Bog mi je dao prilike da je steknem. Nisam dobio ništa. Ništa što sam tražio, a dobio sam sve što mi je bilo potrebno. I ja lično pokušavam da živim po tim principima i to je najbliže čoveku, svakoj duši. Knjiga se prevodi na ruski. Preveli smo već i pripremamo sada to izdanje na ruskom jeziku. A i drugo, ova knjiga, kad ćete pročitati, ona postavlja puno još dodatnih pitanja na koje nećete naći sada odgovor. A znači, bit će još knjiga. I molim vas, ajde da zamolimo autora da on u sljedećim svojim knjigama da odgovori na sva pitanja koje mi imamo. Tihi dom. To je ovako da. I posljednje, mi ovako završavamo naš taj program, predstavu knjige. Još jedno što sam htjela da dodam, da naš autor, ne samo skulptor, ne samo slikar, ne samo muzičar, ne samo sada književnik, piše knjige, nego i pesnik. I u toj knjizi vi ćete naći nekoliko pesama duhovnog sadržaja, ima i ljubavnih, a i duhovnog sadržaja. I ajde da zamolimo on na kraju nama da pročita nekoliko svojih pesama. Pa u ovoj knjizi ima nekih 35 pesama, to je izbor gospodina Imerovskog i ja ne znam zašto on to svega tu stavio, ali ako je već tu, smatram da će nekom to trebati.
Ima jedna interesantna pesma koja, evo sad mi je, Ljubiša me isprovocirao na ovu pesmu, pa ću vam pročitati. Bio sam pre jedno 4 ili 5 godina sa jednim mojim prijateljem Borom u Crnoj Reci, manastiru. Inače sam obišao mnoge manastire, u manastiru Hilandaru duže vreme boravio i tako dalje, tako da sam dosta dobro upoznat sa monaškim životom, načinom mišljenja, načinom razmišljanja, šta je ono što je duhovno, šta je ono što je svešteničko, što je činovničko, da kažem više u sveštenstvu i tako dalje, ali u svakoj profesiji imamo toga gde je manje profesije, a više onog da čovek radi svoju profesiju zbog nečega. I tu su na jedan vrlo efektan način počeli da me vređaju, kad su čuli da smo mi iz Novog Sada, ne znajući da sam ja taj Vlada Labat. To su takve stvari, gadosti napričali da ja vama ne mogu ni da objasnim. Ja sam ćutao i samo sam provocirao dalje i dalje. Na kraju nisam ni rekao da to jesam, ali sam ih bar provocirao da vidim koliko znaju i koliko ne znaju. Nije to razlog što se desilo posle molitva sa lopatom koju smo sad gledali skoro na televiziji, ali ostala mi je jedna tako ružna slika o tom danu i stali smo negde i ja sam pesmu napisao bukvalno za 10 minuta. Pitaju me neki, u bradama preki, a u dejstvu meki, u veri neverni, u ljubavi žedni, u hrabrosti tuđi, u duši od buđi, od gordosti slavni, kroz život kvarni, pod krst sakriveni, u strah zavijeni. Da li znaš za Boga i u sveću i tamjan sa đavolom zboriš imenom proroka, u koju svetlost kajanje prosipaš, za čiju ljubav suze prolivaš. Za ljubav Božiju u svetlost se kajem. Suzom od radosti molitvama gorim. Bogom i dušom telo podrhtava, đavolim silama rogove savijam, čvornovato ih vežem omoforom svetla. Delima se trudim nebo da radujem. I sačuvam dušu od mekih i prekih. To je ta pesma. Evo jedna pesma koja me veže za Rusiju i Srbiju i za onu pravoslavnu duhovnost o kojoj je reč ovde i za svetitelja sa kojim sam odrastao, po čijim principima sam pokušao da rastem, a danas živim sa tim. Svetom Serafimu Sarovskom. Osenjen krsnim znakom, oružjem bolnim za tamu. Toplo klizi troprst od Božijeg do pupčanog oka. Od srca s desna i leva nečujno dušom i telom prizivam ugodnika Božijeg, presvetog i prepodobnog Oca. Pomozi, Oče, lučom svetom, izmoli vihor nasleđa pravog. Napoj, zasiti moj žedni, privedi dušu nebeskom bilu. Učini iz ruku sunce da teče. Iskuj u meni pesmu od munje, zagasi mi plamenove mržnje, odsijaj duše sa jezera skini. Natkrili me omoforom tvojim, obuzdaj mi glasove iz tame, tamjanom mi okadi. Suzama mi obraz svetli. Osedlaj mi
molitvu Gospodnju. Zlatonosnu Bogu je pošalji, zastupi me pred svemoćnim, da te slavnog slava prati, da ti slavu slavom vratim. Amin. Naterao me Mile da mu dam i neke ljubavne pesme, pa ću samo jednu kratku s toga. Ako ga interesuje, ima toga dosta. Na Balkanu ljubav kratko traje, a u pesma malo duže. Drago mi je da se ženski svet nasmešio. Ljubav. Ljubav je tvoje oko u mojoj duši. Duša na pupoljku rose. Miris razmaženog cveta, saće na krilima pčela. Ljubav je ogledalo vatrenih zenica, uzdah i stras noćnog uzglavlja, bezvremeni poljubac svetlosti, nebo u pesmama ptica. Ljubav su snovi i strah za ljubav. Otvoreni kavez u oku ptice. Misao o nebeskom svodu. Ljubav je moje oko u vašoj duši. Hvala lepo. Za 5 minuta. Hvala svima koji je bio ovde sa nama i svi smo bili zajedno. Hvala još jednom, sve najbolje. Potpisivo